Da, 9 časova i 19 minuta, ne toliko vremena do 10 sati koliko imamo potrebe da objasnimo šta se sve dešava u Crvenom krstu Požarevac. Sa nama je, ako ste nas pažljivo slušali, ja sam najavljivao, Jelena Rašić, sekretar Crvenog krsta. Jelena, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, Sale, vama i svim slušalcima Hit Radija i ja najpre želim da vam poželim svima i svim slušalcima Hit Radija zdravu i uspešnu ovu 2023. godinu. Lepo tebe, veliko hvala. Be sad, da si recimo u turizmu imala bi sezonu, ali pošto si u Crvenom krstu, tu sezona apsolutno ne postoji. Potrebe koje, da tako kažemo, zadovoljava Crveni krst kroz svoje usluge ne prestaju ni zimi, ni leti, ni u proleće, ni kada je nova godina, ni što kažu naše crveno slovo. Dakle, uvek imamo nekih novina iz Crvenog krsta, ali ovo je prilika, pošto se vidimo prvi put u ovoj godini, da malo rekapituliramo i proteklu i da se setimo nekih važnih stvari koje su se dešavale. Ali pre toga da kažemo kao je to prvi sinonim za vaš rad, davalaštvo krvi, dobrovoljno davalaštvo krvi nastavlja se i u ovim prvim danima nove godine, zar ne? Jeste, Sale, pa vi ste jako lepo počeli ovaj uvod, a to je da zaista smo usmereni na osetljive kategorije našeg društva, tako da jedni od njih jesu pacijenti koji zaista nemaju niti praznike, niti odmore i zaista je u svakom trenutku nečiji život zavisi od transfuzije krvi. 13 godina unazad zaredom naši požarevljani i naši dobrovoljni davaoci krvi dokazuju da su i tekako svesni toga. I zaista mi smo evo uspeli da 13 godina zaredom budemo najhumaniji grad u Srbiji prema broju prikupljenih jedinica krvi u odnosu na broj stanovnika i da zaista izuzetno veliki broj akcija krvi organizujemo u našem Požarevcu, u našem gradu. Jeste, kada sam govorio o onom delu da se prisetimo nekih važnih stvari koje se dešavale u protekloj godini, jedna se desila na samom kraju i to je negde se nadovezuje na ove rezultate koje se upravo izrekle i kao neka vrhunska pohvala, eto, Institut za transfuziju krvi odlučuje da ovde kod nas u našim svečanim salonima dodelite neke godišnje nagrade za opštine i gradove koji su bili takođe uspešni kao i vi. Jeste, Institut za transfuziju krvi Srbije svake godine organizuje novogodišnji koktel na kome najuspešnijim gradovima i opštinama u celoj Republici Srbiji dodeljuje priznanja, obzirom da eto, naš grad je najhumaniji grad, naš prosek davanja krvi je duplo veći od republičkog proseka, odnosno više od 6% davanja krvi, tako da smo ove godine, naš gradonačelnik je bio domaćin, naš grad je bio domaćin i imali smo tu čast da u svečanim salonima grada Požarevca ugostimo najbolje naše kolege iz ostalih organizacija Crvenog krsta u Srbiji i ostale predsjednike opština. Direktorka Instituta za transfuziju krvi Srbije im je tom prilikom uručila ova priznanja i ove zaista laskave titule koje znače mnogo više od samog fizičkog priznanja koje smo primili, a to su spašeni životi. Upravo, da, šlagor za eto neku impresiju, sve te nagrade, priznanja i titule zaista ne mogu prikazati tu pomoć tih ljudi kojima je ona potrebna kada eto vi spasite nekom život kroz eto tu transfuziju krvi koju je neko prethodno došao na vaš poziv i dobrovoljno dao. Kada smo kod davalaštva krvi, postoje te redovne akcije, ili tako, koje su ono, ali imate i neke, obnovili ste i neke specijalizovane, tako kažem, usmerene ka posebnim medicinskim ustanovama. Jeste, pa nama su ambiciozni dosta planovi akcija dobrovoljnog davanja krvi, broj prikupljenih jedinica krvi, verovatno su nas i naši davaoci dobrovoljnog davanja krvi navikli na to, jer zaista je veliki odziv. Mi godišnje, u prošloj godini smo realizovali čak 77 akcija dobrovoljnog davanja krvi i samo u akcijama prikupili 4542 jedinice krvi. Zaista je to veliki broj jedinica krvi koje su pomogle ugroženima, ali eto, šta ste me pitali da vezano... Posebna novina je ta što ćemo u ovoj godini organizovati i 6 akcija dobrovoljnog davanja krvi za potrebe Vojno-medicinske akademije, jer više naši sugrađani koji se leče na Vojno-medicinskoj akademiji neće morati da vode davaoce tamo da bi dali krv, već će dovoljno biti da se jave našem Crvenom krstu, a mi ćemo organizovati tri akcije dobrovoljnog davanja krvi u termoelektrani
A i dve akcije u našem domu Crvenog krsta, jednu na proleće, jednu na jesen. Mi smo 10. novembra imali akciju za potrebe Vojnomedicinske akademije koja je zaista bila uspešna. Imali smo 47 jedinica krvi i eto, to je nešto što ćemo uraditi ove godine opet i za naše sugrađane i za sve pacijente koje se leču u Republici Srbiji, jer naši požarevljeni jesu poznati po tome što uspemo da zadovoljimo veliki deo potreba. Jer ne želim da niko zaboravimo da i pored naše opšte bolnice najteži pacijenti, nažalost, koji su u našem gradu, koji su naši sugrađani, se leče na klinikama i zdravstvenim ustanovama u Beogradu. Da, i tamo je mi ta krvi najhitnija. Jeste, i uvek je obezbeđena. Mm-hmm. Želim da naši sugrađani znaju da se uvek mogu obratiti nama u Crvenom krstu. Kada su u pitanju ambiciozni planovi, u njih potpada i akcija Osloni se na mene, odnosno se na registar matičnih ćelija. Ja sad znam da ti nisi medicinski radnik, ali Boga mi se skoro pa absolvirala ovo, ja sad ne umem da izgovorim tačno kako se to, znam samo zapamtio registar matičnih ćelija i zapamtio da je dosta važno. Jeste. Mi smo 5. septembra na jednoj od akciji naših akcije dobrovoljnog davanja krvi, a želim samo da podsjetim naše sugrađane da pored tih 77 akcija svakog ponedeljka u Domu Crvenog krsta od 9 do 15 sati se realizuje naša redovna gradska akcija dobrovoljnog davanja krvi. Pored svih ostalih akcija koje su po školama, firmama, ovo je jako važno svakog da svi zapamte da je svakog ponedeljka grad Požarevac je, to je dan za humanost u našem gradu. Tako da pozivam sve sugrađane. Tako da smo mi na toj našoj jednoj redovnoj akciji ugostili kolege iz Instituta za transfuziju krvi Srbije, odnosno iz odjeljenja koje se bave registrom matičnih ćelija hematopoeze, odnosno 70% obolelih od leukemije koje čekaju transplantaciju matičnih ćelija zavise samo od dobre volje građana Srbije, odnosno od naše dobre volje. Tako da ja želim da pozovem sve naše sugrađane, sve naše dobrovoljne davaoce krvi da se priključe ovom registru, jer je dovoljno da dođu na našu akciju ponedeljkom i da popune upitnik da se izjasne i to je jedan mali uzorak krvi koji, ako niste davalac, uzima se na licu mesta, ako ste davalac već je izdvojen iz te krvi i vi zapravo postajete potencijalni donor da u slučaju da budete kompatibilni sa pacijentom koji boluje od ovih opakih bolesti krvi od leukemije, možete da mu spasite život. Nažalost, kako sam čula od doktorke Glorije Blagojević, koja je bila da promoviše ovaj registar, jako puno dece je obolelo od ove bolesti, tako da, eto, sada postoji i drugi način, bio je način iz bedrene kosti, koji je bolniji, ali koji može da se radi u potpunoj anesteziji, ali sad postoji i drugi način, odnosno da se krv uzima iz vene, da prolazi mala količina krvi kroz mašinu, da se uzimaju matične ćelije i da se ostatak vraća. To je metoda koja je bezbolna, ali samo želim da kažem da su obe metode apsolutno bezbedne za donora potencijalnog. Tako da zaista, evo, pravog načina da darujete nekom nešto. Da samo objasnimo, dakle, vi se tu registrujete i, da tako kažemo, aktivirate se samo onda ako se pronađe neko kome je neophodna baš vaša. Jeste, ali vi bukvalno i u trenutku to se retko dešava, jer kažu, mi smo povezani sa evropskim registrima, ali kažu da je, lekari kažu da je najbolje da bude sa iste teritorije donor, da je najlakše pronaći davaoca na istoj teritoriji, tako da je jako važno. Naš registar trenutno broji oko 11,5 potencijalnih davaoca kostne srži, doktori, lekari iz instituta govore da je minimalan broj koji trebamo da dostignemo nekih 100.000 upisanih u registar. Tako da hajde da se pokrenemo, da mi u Požarevcu pokažemo da pored davalaštva krvi možemo i ovo. I da, ono što ste me pitali, to je da u trenutku, ako ste i kompatibilni sa pacijentom i možete da postanete potencijalni donor, vi možete u svakom trenutku i da odustanete i da sami izaberete proceduru na koji način želite da donirate matične ćelije obolelom od ove bolesti. Jeste, ali bi se nadovezao na jedan deo rečenice jedne od koju si izrekla povodom ovoga, je da je veliki broj dece
koji potražuje tako tu vrstu asistencije, tako da to imajte i to u vidu i ne morate čekati ponedeljak, pretpostavljam, da se raspitate o tome kako da se upišete ovo, ali eto svakog ponedeljka. Da, svakog ponedeljka na akciji možete to zaista i učiniti. Da, ali eto neke dodatne informacije koje pružili. U budućnosti organizovat ćemo da i naša doktorka Glorija Blagojević iz instituta da, može da bude gost u vašem jutarnjem. Tema zaslužuje posebnu pažnju, a mi imamo potencijala, mi smo pokazali da smo humani. Apsolutno se slažem, Jelena, još ostaje da eto, pohvalimo malo i grad koji svakako jeste zaslužen i to ne samo ove godine, već i svih poslednjih godina koliko nosimo ovu titulu najhumanija sredina, pomaguje, ali evo sada imamo i zvanično onako pomaganje u novcu vezano za akcije dobrovoljnog davanja krvi. Od ove godine čini se po prvi put grad izdvaja određena sredstva da je to lakša malo Crvenom krstu. Jeste, da, jako nam je važna podrška grada, uvek bila i uvek smo je imali, ne mogu da kažem, ali su se sada zaista stvorili uslovi. Želim da se zahvalim i rukovodstvu grada koji zaista ima razumevanja za ovo, koliko su važne sve programske aktivnosti i sva javna ovlašćenja, odnosno poslove koje država poverila Crvenom krstu da obavlja i koji zaista jako njihovo finansiranje od strane lokalne samouprave nama u mnogome olakšava rad. Tako da eto, želim i ja da se zahvalim i u ime i davalaca krvi i svih pacijenata, jer zaista je važno imati za razumevanja za ovo. A naše rukovodstvo na čelu sa gradonačelnikom je eto prošle godine u februaru donelo odluku da zaista ovo javno ovlašćenje koje država poverila Crvenom krstu, a to je da radi na motivaciji, da organizuje akcije dobrovoljnog davanja krvi, zaslužuje da dobije ova sredstva, jer zaista svi mi koji smo u ovom poslu znamo da je sve oko krvi jako puno košta, a zaista je sama krv od neprocenjivog značaja za svakog pacijenta. Kako se kaže, krv je besplatna, ali prikupljanje nije. Jeste, da. Sve oko krvi jako puno košta. Jasno, oko dobro krvi, pardon, već smo onako dosta apsolvirali, naravno ima tu još nekih momenata poput ovoga o registru matičnih ćelija, ali običali smo sada javno da ćemo izdvojiti posebno vreme. Za tu temu od ostalih aktivnosti Crvenog krsta, eto negde uoči nove godine, kada su praznici, kada je vreme darivanja, vi ste pojačano mislili i na one koji eto možda nemaju mogućnosti da obraduju svoje dete paketićem, pa ste organizovali jednu zanimljivu akciju, zove se jedan slatkiš za svog druga, time ne činite samo onima koji te paketiće dobijaju, već i onima koji ih formiraju, da tako kažem. Jeste, pa ja ne znam da li da malo počnem sa opširnijom pričom, a to je da u našem gradu postoji 750 korisnika narodne kuhinje, koji svakodnevno 6 dana u nedelji Crveni krst priprema obroke, kuvane i distribuira na 6 punkta, 2 u Požarevcu i 3 u Kostolcu, da imamo 191 korisnika u seoskim mesnim zajednicama koji dobijaju pakete hrane, i ono što je jako važno da kažem, a to je da smo zajedničkim snagama, odnosno Crveni krst preko nadležnog ministarstva za rad, socijalni i boračka pitanja obezbeđuje 10 najvažnijih namirnica za pripremu ovih obroka, ali da grad Požarevac u iznosu od 14 miliona i 689 hiljada finansira kompletne troškove pripreme i distribucije tih obroka po punktovima, ali takođe je i za ove pakete hrane za socijalno ugrožene u seoskim mesnim zajednicama koji nisu u mogućnosti da dođu do grada kuvani obrok, obezbedio oko 2 miliona i 400 hiljada dinara za pakete. Tako da jednom mesečno moje kolege iz Crvenog krsta obilaze korisnike i bukvalno im do vrata odnose ove pakete. Tako da ono što je jako važno, to je da smo ove godine uspjeli da obezbedimo sredstva za higijenu za svaku porodicu, a mi imamo 250 porodica
korisnika Narodne kuhinje, kojima su u oktobru mesecu podeljeni u vrednosti od 400.000 dinara paketi higijene, isto iz projekta koji nam je donirao grad. Takođe školski pribor, za 65, u septembru smo podelili 65 dece od prvog do četvrtog razreda korisnika Narodne kuhinje, 65 kompleta pribora u iznosu od 120.000 dinara. I sada se vratim na ovu prelepu akciju solidarnosti koju smo organizovali Crveni krst u saradnji sa svim osnovnim i srednjim školama, odnosno svi zaposleni i svi učenici osnovnih i srednjih škola su se priključili našoj akciji Jedan slatkiš za svog druga, gde smo tokom čitavog decembra meseca prikupljali slatkiše, donosili ih u naš krst, od tih slatkiša su deca sama pravila novogodišnje paketiće i na kraju distribuirala svojim drugarima do punktova gde se deli hrana. Tako da je važna jedna i druga strana i baš zbog toga od 750 korisnika specifičnost naše sredine je da su to višečlane porodice i da skoro 320 deteta je do 18 godina su deca korisnici Narodne kuhinje, znači skoro polovina. Tako da je jako važno i što su dobili paketiće, ali i za decu u osnovnim i srednjim školama koja su negde shvatila da postoje njihovi drugari koji nisu u mogućnosti da dobiju možda od svojih roditelja novogodišnje paketiće. Tako se nadam da na taj način uspevamo da razvijamo taj odnos empatije prema i humanosti jedni prema drugima. Još u tom uzrastu je važno početi. Jeste i važno da dođu pod vaše okrilje kada sakupljaju te neke slatkiše za svoje drugove, saznaju jeste, zašto je biti. Raduju se i dok prave, ja to zovem radnja, kao kod Deda Mraza, kada radionica, da, jer nam je ceo krst tad u nekom posebnoj atmosferi. Tako da. Je, ali uzgred mogu da saznaju nešto i o dobrovoljnom davalaštvu krvi, možda su mladi za taj period. Mi ne bismo uspeli bez volontera, ali, i to želim da se zahvalim, dobro stale što ste me podsjetili, zato što stotinu davalaca svakog ponedeljka je ogroman broj za mali broj zaposlenih u Crvenom krstu, profesionalno zaposlenih. Tako da svakog ponedeljka učenici iz medicinske škole dolaze na našoj akciji i pomažu nam da realizujemo akciju dobrovoljnog davanja krvi. I taj njihov gest je nešto što nema cenu za nas. Apsolutno se slažem. I za naše društvo, da, jer to je dobrovoljni humanitarni rad i njihovo slobodno vreme koje poklanjaju za dobrobit naše društvene zajednice. A na kraju svih krajeva i ne najmanje važno je nešto njih oplemenjuje kao ličnosti i formira za kasnije i eto nama i novih tako sugrađana koji će misliti na humanost i na ovu našu titulu koju tako ljubomorno ne damo, a zove se Najhumanija sredina. Jelena, hvala ti puno na izvornom vremenu, sve smo kazali, ostali smo možda još dužno, ništa nismo ostali. Možda smo ostali dužni oko VMA akcije, da to ne znate datum još uvijek. Mi trenutno, eto da se pohvalim, trenutno je u izradi sajt Crvenog krsta Požarevac. Postavili smo ga samo u izradi, tako da će vrlo brzo biti postavljen kompletan plan akcija dobrovoljnog davanja krvi, gde će svi naši sugrađani moći da pogledaju i naše javno ovlašćenje i oblasti rada koje radimo, fotografije sa akcije dobrovoljnog davanja krvi i svih ostalih programskih aktivnosti, ali naravno i ovu važnu stvar, a to je plan akcija davanja krvi, gde će u svakom trenutku znati gde se u našem gradu, na teritoriji našeg grada održava akcija. Obradovala se sad i ove članove naše informativne redakcije i oni si, sad ćemo mi da ga uljašimo, taj tala, što bi se reklo. U svakom slučaju, hvala ti još jednom na izvanom vremenu, jedan veliki pozdrav za sve i zaposlene i volontere, naročito i dobrovoljne davaoce krvi. Čuli ste ponedeljak sledeći, odmah se raspitajte za registar matičnih ćelija, jer krv život znači, a i košta na srž, Boga mi, takođe. Hvala ti još jednom i mi vas pozdravimo za današnji dan, još nekih 20 minuta jutarnjeg programa Nedremanje. Sa nama je bila Jelena Rašić, sekretar Crvenog krsta Požarevac. Čuli ste sve, nadam se i uvažili, i kada je jutarnji program u pitanju, mi se vidimo sutra u 7:30, kada je Crveni krst u pitanju, vi se vidite u ponedeljak, tako od 9 sati.